passions still are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away, but something in a mind will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument, to clinch a lifetime's argument. And nothing ever could, for all those born beneath an angry star, lest we forget how fragile we are. On and on, the rain will fall, like tears from a star, like tears from a star. On and on, the rain will say how fragile we are, how fragile we are. The rain will fall like tears from a star, like tears from a star. On and on, the rain will say how fragile we are, how fragile we are. On and on, the rain will fall like tears from a star, like tears from a star. On and on, the rain will say how fragile we are, how fragile we are. Ovo je bilo sjajno. Dobro jutro pre svega. Gledaoci naši su uživali u vašoj izvedbi. Sa nama ovoga jutra Petar Rakić, organizator Jam Session večeri, i Milena, odnosno Dragana Milić, vokalni solista. Dobro jutro još jednom, dobro nam došli i hvala vam što ste izdvojili vreme da budete gosti u našem jutarnjem programu. Dobro jutro i pozdrav gledaocima. Divna tema za naš razgovor u studiju ovoga jutra. Naime, 30. aprila obeležava se Svetski dan džeza, je li tako? Tako je. Tim povodom u Privatnom kulturnom centru Aquarius u Severnoj Mitrovici organizovaće se prigodno veče, je li tako? Jam session veče. O čemu se tačno radi? Kažite nam. Pa to je u stvari, povod je bio dan džeza. A svirati samo džez, i to da kažem onaj tvrdi džez, ipak je to malo napravljena jedna velika pauza. Nemamo to, ali je u džezu u svemu. I u rock'n'rollu, i u bluzu, i u džezu. I svi, ako pevač peva, pa onda posle tog pevača se svira, neka gitara svira solo, pa to je improvizacija. Pa improvizacija je deo džeza. Znači, da li je sad rock and roll, da li je blues, da li je jazz ili bilo šta, da li je pop, čak i u popu. Jer sad je vreme gde onaj jazz nije više samo jazz, nego ima taj smooth jazz, pa ima latino jazz, pa ima etno jazz. Pa znači, to je sve tako raslojeno na te stilove, a u stvari je suština je od toga da se osvira ta tema, bilo koja tema, ili instrumentalna ili pevačka, sve to, i da posle toga bude improvizacija. A
Meni je nešto palo na pamet. Napravljena je velika pauza u Mitrovici koja je imala takvu tradiciju rock'n'rolla. Oko 20 i kusur smo imali rock festova. Što onih elektrik rock festova, to smo imali i akustične rock festove. Tako da smo mi imali jednu takvu tradiciju koja je jednostavno zamrlo je to. I onda sam pokupio sve te generacije koje su učestvovale na tim rock festovima, da oni budu tu, tako da nas ima dosta. Jer je to tradicija, da ne kažem, 20 i kusur godina. Zašto? Zato što su ti rock festovi, posle njih su došli, je došao jam session, na kome su učestvovali isto, kao ovo u ponedeljak. I od jam sessiona je u stvari počela ideja, se stvorila za jedan jazz festival, kasnije jazz i blues festival. Tako da i podsećane na tradiciju našeg grada, na muzičku tradiciju, kako u rock'n'rollu, kako u bluesu, tako i u jazzu, pa ima, da kažem, i u klasici. I u klasici ga ima. Baš, kažem, Gagi, recimo, jedan Piazzolla, savremena klasična muzika je na... Ne može da bude da nema uticaja da li je džez ili je bluz ili bilo šta. Da. Dragana, vi ste jedan od učesnika, je li tako, u ovoj večeri? Pored vas, ko će još nastupiti? Šta sve to očekuje sve nas i nas i naše gledalce prvenstveno? Pa ja možda mogu da vam kažem za ove mlađe generacije, pošto se mi svi družimo ovde u Mitrovici koji se bavimo muzikom, jel te? Tako da, znam da će biti Mihajlović Đorđe, njega ste pozvali, ili tako? Dakle. I Rasim Ređepagić. Oni inače imaju svoj band, tako da će i oni da budu deo jam sessiona. Pored toga, bit će moja dobra prijateljica Sidora Nekić, koja je takođe izvrsan vokalni solista. Ne znam sad koga ste još pozvali. Ima tu i od mlađih, ali ima i od ovih starijih. Ali to je namerno urađeno da ti... Da, ti mlađi, oni nisu bili učesnici, da li su se rodili uopšte kad je bio rock fest. I sad će to na jednom mestu da vide tog omiljata, kojih gitarista, kojih basista, kojih bubnjara i sve to. Znači, to će stvarno jedan da bude muzički doživljaj. Tako i što kažem ja, ajde bre ljudi, da se družimo, da sviramo, da se slikamo, da imamo jednu uspomenu. Jer stvarno je napravljena jedna velika pauza. Da, vi ste ceo svoj život posvetili muzici, je li tako? Vi ste, slobodno možemo da kažemo, legenda jazz i blues muzike. Kako sa naših prostora, tako i šire. Mnogi vas znaju, je li tako? Kažite mi, koliko je teško, eto, u današnje vreme, u ovoj današnjoj situaciji u kojoj se mi trenutno nalazimo, organizovati ovakvo jedno veče? Pa, ne znam da li... Ako pitaš za ovo, uopšte nisam imao problema. Svi su pristali odjednom. Prvo, normalno, Aquarius, uvijek, meni se sviđa taj ambijent. Jer i one slike su džezerske slike. Sve su neka ideja ili improvizacija sa bojama, sa sve to. Sve to vezano, to je umetnost. I sam taj ambijent je tu... I ja uopšte nisam imao problema. Jer to nije tezga. Nego jednostavno skupili smo, ajmo da sviramo, da se družimo, da bude, a lepota ima da bude sam. Sad kad vi slušate recimo nekoga, recimo evo konkretno pričam ja, iz mog vremena recimo da čuješ indekse. Uživo čovek koji smo mi onda svirali indekse na ovamo. Onda možda čujete recimo jednog ili Claptona ili svih ovih rockera. Onda smo svirali, onda smo u stvari slušali svi istu muziku. Mislim, pričam za rock'n'roll i sve to. I to će da bude sada prezentovano u ponedeljak večer. Sjajno. Dragana, velika je čast kada vas prati... Jeste, jeste, zaista. Ovakav jedan gospodin. Svakako. Ja kažem, pitali ste za organizaciju, da li je teško bilo da se organizuje. On kaže, pa ko meni nije ovo veče, baš je lako išlo, svi su prihvatili. Pa ja mislim da tu zaista ima veze njegova veličina u ovom gradu i ime koje je stvorio svojim radom, naravno, i zalaganjem za kulturu i muziku pre svega ovog grada.
Tako da ja ne znam ko bi njemu mogao da kaže nekad ga Čika Pera pozove. Ja evo prva sam se vrlo rado odazvala i ovo će mi biti prvo učestvovanje na ovakvoj vrsti okupljanja. Tako da stvarno jedva čekam i počastvovana sam što eto imaću priliku pored Čika Pere, naravno da me i ostali izvrsni muzičari našeg grada prate. Sjajno. Kada kreće, da kažemo, kada počinje veče, od koliko? A moram da ti kažem da ja i Gaga inače sarađujemo, nije to sad samo... Da, to sam i htjela da pitam, da, ali ovo je sad... Evergreen duo, gde stvarno negujemo Evergreen. Sad, kao i domaći, i strani, i sve to. Dobro, ima tu malo i džeza. Ne može bez to. To je onako, samo da začinimo sa tim. Negde oko pola devet, ajde da kažem u devet, ja mislim, počinjemo i da onda... A evo ja sad ne pitam, pa ko će prvo, šta će, ko će prvi, ne znam, jer session, u stvari ja moram da ih organizujem, aha, tu ste tu, ajde svirajte vas trojica tu, pa ćemo posle ovo, pa će, a imaće uvek jedno pojačalo će da bude slobodno, kako neko neće da osvira neki solo, on dođe, osvira sole, jer svi sviramo, možemo da sviramo, možemo da imamo pojačalo, možemo svi koji smo došli da sviramo, recimo, jednu numeru. I to je u stvari lepota toga. Da, na mnogim festivalima ste učestvovali, jel tako, na mnogim muzičkim večerima. Jel pamtite neki poseban deo? Pa... Jel pričate to ovim mlađim generacijama koji i tekako imaju talenta? Pričamo, ali priča je priča, a svirka je doživljaj. Znači, oni tu priču ne mogu da dožive dok ne dođu na jedan ovakav session. Kad dođu na session, onda kad mu pričaš, onda on može da doživi tu priču. A inače ovako, ne, neki ne znaju, dolaze, a ne znaju šta ih čeka. Ali najlepše ispadne neočekivano, je li tako? Ovo je prava prilika da pozovemo sve naše gledaoce. Da dođu u ponedeljak u Aquarius, ali tako da prisustvuju. Jedna kratka poruka, Dragana. Kratka poruka. Izvolite, dobro ste nam došli svi u galeriji Aquarius u ponedeljak, 29. aprila, od pola devet uveče. Dobro ste nam došli. Da uživamo malo u dobroj muzici. Da, hoćete nešto možda da dodate što se pozivnice tiče? Pa ništa, isto ovo što je Gaga rekla. To je stvarno jedan doživljaj za naš grad, što bi ja rekao, i to je i praznik, i sam dan džeza je u stvari praznik muzike. Prvo muzike, sad da li to džez, da li je blues, da li je narodne muzike, da li je vol, ali je uglavnom praznik muzike. Da, slobodno možemo da kažemo da džez i blues spaja i razne kulture, ali tako, i narode. Da, eto, to je ono malo pre kad si me pitala, sve, recimo, kad je dolazio bubnjar iz Amerike i svirali smo zajedno sve to i u jednom trenutku kad je on pričao, to je bilo kao neki workshop, to nešto priča, i sad ja kažem čovjeku, donesi mi, molim te, jednu salvetu. I ovaj čovjek priča, pošto je bubnjar, to je sad pričao, svirao je do toga i ja ga obrišem i on me gleda ovako. I pa posle pitan, Mikan mi kaže, gledate, kaže, ej, crncu, kaže, belac, da obriše čelo. To je kod nas normalno. Znači, to ljude spaja. Da, to je ta ljubav koja vas spaja. Ja nisam uopšte razmišljao o tome. Ne samo o tome, nego uopšte, mislim, o muzici to, evo, to znaju i onda smo svirali zajedno. Smo svirali, bili smo zajedno, slušali smo istu muziku, svirali smo zajedno i sve to. I tako da... Ja se uopšte nisam opteretio sa tim. A ono što je posle došlo, to je samo pokvarilo odnos. Inače, svi odnesu, baš zahvaljujući muzike. Muzika je u stvari najveća ljubav. Da, i legla duša. Tako. Tim povodom da čujemo još jednu pesmu. Nisam vas pitala šta smo čuli na samom početku. Na samom početku Fragile od Stinga. A sada ćemo da čujemo Fly Me to the Moon. Jedan klasik. Uživamo, izvolite. Thank you.
stars and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. I love you. I love you. I love you. Veliki, veliki aplauz. Hvala. Nadam se da su i naši gledaoci kraj malih ekrana aplaudirali, ukoliko su bili eto u većini i ispijali prvu jutrnju kafu zajedno sa nama. Nama je bilo divno i vi ste divni. Ovoga jutra širimo ljubav, jel tako, i šaljamo samo poruke samo ljubavi, jel tako? Tako je, tako je. To je ljubav i jednostavno da slušanje muzike, druženje, vizualno kad vidite koji ljudi dolaze, koji sviraju, možda nećeš da budeš svestan da je taj čovjek svirao tolike godine sve to. I to će stvarno da bude doživljaj i lepota jednog toga. Ako se jednog trenutka u svirci naježiš ili bilo što neki put, možda i suza, ona radosnica krene, znači da smo uspeli. Mnogo vam hvala. Uživat ćemo još dugo, dugo u vašim divnim izvedbama, u glasu i u muzici. Svakako, vidimo se u ponedeljak, odnosno naša ekipa će propratiti ceo taj događaj i preneti našim gledalcima putem malih ekrana. Još jednom, mnogo vam hvala i svako dobro i da sve ispadne po planu i programu kako ste isplanirali. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama.